Ćao ljudi, dobroveče, če, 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 če. Če, če. Če, če, a? Mog brate već znate, videli ste ga par puta u mojim klipovima, doduše više iza kamere, pomagao mi je do sada da snimimo neki klip. Malo pre se sprejamo ovde, pravimo ova svetla, rasvete, ludila neka, da snim neki klip. Ulazi mi on slučajno na vrata i dono mi neke svoje parfeme i koji nisu sad neki, ne znam koji, ali hoće da pokloni vama, jer je on njih negde dobio, tako da... Lep gest od njega. Šta si dobio, brate? Prosto da ne, imam ovih par straighta, odnosno dva. Straightčići, a? Da. Šta ti to, aftershave-i? Aftershave-i, neki... Discovery? Da, brate. A? Da. Da vidimo, brate, to, a? Če imam prvo da je... Dobro. Znači, straight aftershave, straight discovery od toalet. I što imaš još? A to je ništa, spec. I neki set, a? Skorpio, vrti. I ceo set, a? Sve to poklanjaš? Pa, brate, poklanje da meni, što ja da ne poklanje. Moj brat, sutra dan kad se proširi kolekcije, pokloniš neki kilijam, brate. Da. Keš, važi, a? Šalo na stranu. Znači, evo, tri neke... Drži, bre. Tri neke priče za poklon, znači, ajde da vidimo, pošto ovo ništa nema celo, ovaj set ne diramo, znači to nećemo da otvaramo, znači evo ovde dobijate straight aftershave, znači ovako izgleda, hoće da malo u fokus, hoće? Hoće piki, neće piki, nema vez, znači straight aftershave i straight discovery, oda toalet, tu negde kao se vidi nešto, nije ni bitno. Dabo, e. Znači jedan klip, bukvalno jedan giveaway klip, eto on je tu došao, malo ćemo da vidimo gde ćemo, šta ćemo sad da radimo. Donem je ovo što i mene isto pozitivno i prijatno iznenadio. Daj mi ovaj samo da se vidi, ti drži to. Znači ovako, ko bude šta hteo od uslova kako da se učestvuje u ovom giveawayu, pa krajnje su jednostavni, lajkujte ovaj klip. Subite se na kanal, zapratite mene na Instagramu, imat ćete sve dole linkove, opise i njega zapratite na njegovom Instagram profilu, samo... Mene zapratite. Pa dobro bre, bra, to. Ali nema ves, ako. Njemu udarite follow i napišite šta hoćete, da li je to straight aftershave, da li je to straight discovery ode toalet, ili hoćete ceo set ovaj Scorpio, šta je tu? Znači... Krem vizaž, nebitno, znači dezodorans, gel za tuširanje i neki isto ode toalet parfem od ove neke priče, tako da to je to, like, sub, zapratite nas svuda, a ja ću da proglasim pobednika u nekom posebnom specijalnom videu, isto na bit će klip na YouTube kanalu, neće još na Instagramu, pošto još vidim da dosta ljudi ne koristi Instagram, pa ne bi bilo fair da se izloči na platformi koju oni ne mogu da vidi. Tako da, to je to. Hvala ti, brate, još jednom. I mislim da ćeš da druge ljude da usrećiš i da ti oni budu zahvalni. Tako da, to je to za ovaj klip. Pratite nas i dalje i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao!